Moje dete me razume sve što mu kažem na srpskom jeziku. Međutim, neće da priča na srpskom. I to najčešće izgleda ovako, a onda se i vi sami prešaltate na jezik sredine, zar ne? Uslov za korišćenje jezika jeste razumevanje reči na tom jeziku. Međutim, razumevanje reči i korišćenje reči često umeju da budu u disbalansu. A šta zapravo to znači? To znači zapravo da je sposobnost razumevanja daleko veća od sposobnosti izražavanja. I ovo je urođena karakteristika govora svakog pojedinca. I evo primjera. I mi odrasli mnogo više stvari razumemo nego što zapravo možemo verbalno da iskažemo. Jer je naš mozak tako konstruisan da razumemo mnogo više od onoga što možemo reći. I šta je rešenje? Bogaćenje vokabulara, vođenje konverzacija sa različitim ljudima, čitanje, igra uloga, prepričavanje, razgovor o pročitanom, svakodnevne aktivnosti ili situacije kroz koje dete prolazi pratiti rečima, jednu reč upotrebiti na što više različitih načina. Suština je u ponavljanju, a potrebno je i truda, i strpljenja, i upornosti. Zato je tu online školica Srpski na klik. Slobodno mi piši i rado ću ti reći sve detalje o samom programu.